U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Časni oci, draga braćo i sestre, evo nas na pragu časnog posta. Evo završili smo i 4. nedelju pripremnu pred njega. U onoj prvoj o Mitaru i Fariseju učili smo se kako treba stajati pred Bogom, kako mu prinositi molitve, kako se kajati. U drugoj nedelji o bludnom sinu vidjeli smo da ne postoji dno koje čovjek može da dotakne svojim životom, a da ne može da dođe k sebi sa tog dna i da se vrati Ocu nebesnom. Da svako može svojim uzdakom i preumljenjem da se istog časa vrati na put spasenja. Prošle nedelje slušali smo Evanđelje o strašnom sudu, o onom trenutku koji neminovno dolazi, koji svi čekamo, a to je susret sa Bogom živim. Taj konačni susret kada će se sve razdeliti i sve znati. I evo danas, u nedelju sirnu, na pragu časnog posta, sveti Serafim Sarovski je nazivao ovaj post prolećem duhovnim. I u tom proleću duhovnom treba nešto posejati. Proleće je uvijek vreme za setvu na svim njivama, što ne bi posejali nešto i u duši našoj. Zato ćemo podvigom svojim zaorati neke brazde i posejati, koliko je to u našoj moći, seme pokajanja, seme podviga, seme molitve, a onda ćemo biti i sami svedoci toga šta će sve iznići na tom našem trudu i tom našem polju. Ne postoji brži i lakši način da se spasemo, nego da slušajući današnje reči Evanđelja uselimo ih u srce i držimo do kraja svog života. Ne sudi da ti ne bi bilo sudi. Kamo sreće da imamo u sebi moć, da imamo trenutno pokajanje, da možemo da živimo tako da kad zgrešimo da se odmah kajemo, a da ne primećujemo nikakva sagrešenja koja se nas dotiču od braće i sestara naših koji oko nas. Vladika Atanasije nam je pričao da je 86. godine bio neki simpozijum u Studenici. Došli su teolozi iz celog sveta i trajao je dan. I onda su izrazili želju da ih odvedu, tada još uvijek nije bila počela obnova manastira Gradac, da ih odvedu i da im pokažu sam manastir i zidine. I rešili su da ne idu putem okolo Ibarskom magistralom, nego da ih doveze vozač autobusa koji vozi decu u školu sa planine, da ih doveze do iznad manastira, da onda siđu pešice ka manastiru. I tako i bude. Skupe se tu, sednu u autobus, krenu i sad ima neka prečica, zna taj vozač, on je odatle, ima neka prečica, idu oni tom prečicom i silaze iz jednu livadu, detaljina posejana. Sad kako oni silaze niz livadu, odozdo ide domaćin, starina, skida sve sa nebesa, grdi, psuje, sve se trese. A sad oni, neki su zastali, neki su u šoku, a taj vozač ide i koliko se ovaj tere muče odozdo, toliko ovaj 3 puta jače na njega uvar. Sram te bilo, svašta mu izgovori, kakav je mator čovek, a ništa ne zna, eto ljudi prešli pola sveta, neki da vide manastir Gradac, a on kuka zbog pola metra urljane trave. I deda kad čuje reči koje mu on govori, on stane, pa pogleda iza njega i vidi, možda nije mučenik dobro ni vidio, vidi ljude u mantijama, vidi ljude u hotelima neke ljude koji nisu iz tog kraja. I dok su oni prišli do njega, on počne da plače. Kaže, prostite, molim. Prođu oni, odu ka Gracu i tu je jedan od profesora sa
hrvatskog profesora, rekao Vladici Atanasiju, njima svima, nije on to krio, kaže, ovo je razlika između istoka i zapada. Kaže, ono prvo, onog dedu koji grdi, to imamo svi. Kaže, ovo drugo mi nemamo. To trenutno pokajanje mi ga nemamo ga nikog. Ne znam da li treba čovjek da uopšte razmišlja o tome da osuđuje druge. Znam da možemo da budemo povređeni, možemo da budemo iznervirani. Živimo u vremenu koje se toliko ubrzalo da mi više nemamo nikakvu kontrolu ni na čemu. Gubimo smirenje sve brže i sve lakše. Ljudi koji su u manastiru, igumani, i oni više nemaju. Znači, tehnologija je došla svuda. Nema više mogućnosti da usporimo vreme. Ono je ubrzano maksimum. I u tom vremenu tako i onako nosimo vremena veoma teško. Veoma nam je teško hoditi jasno i čisto ka Bogu, mirno, da budemo lakonomi. 300 nas je nekih okova i svira skopalo i vezalo za ovozemaljski život. Ali barem taj trenutak osude ka drugom. To nam vreme ne treba ni za što. Pustite ljude koji žive tu pored vas, neka žive svoje živote, jer će oni samo dati odgovor pred Bogom jednoga dana za svoj život. Niko od nas neće morati da svedoči za njih. Svedočit ćemo samo za kumčiće naše. To će biti odgovor koji će mi morati da damo za njihove živote. Ali ne treba nam taj teret i to breme uopšte na pleća. Mnogo ćemo lakše hoditi i mnogo će nam nekako svaki trud i svaki podvig biti lakši ako budemo ostavili braću i sestre da žive svoje živote na drugi način, a mi svojim životom da ispovedamo tog Hrista koji sve prašta, koji sve voli, svakog ljubi. Neka bi Bog dao da u ovom postu istinski kolena naša nose ovo naše telo kako god daje do posljednjeg dana njegovog, do onog samog praskozorja kad čekamo vaskrsenje Hrista. Da u tom postu tela naša prinesu neki podvig, koliko bilo, da pomerimo tu letvicu, bar malo u odnosu na prošli časni post. Da nam dodamo barem jednu molitvu na sve ono što smo molili od Boga od prošle godine. Da pažljivo gledamo svet oko sebe i ljude oko sebe, da li nekome možemo da pomognemo, da li nekome možemo na bilo koji način da učinimo milostinju, ne samo materijalno. Sad je vreme potpune otuđenosti, da odemo kod ljudi za koje znamo da su sami, da ih samo pitamo kako su, da imaju kome da se izjade, da ispričaju svoju muku i svoju bol. Na kraju krajeva, ako se i raduju da odemo pa da podelimo i tu radost njihovu, jer su sami, ali su se obradovali, čuli su neku lepu vest, a nemaju s kim da podijeli. Budimo baš onakvi kako Evanđelje traži od nas, da jednostavno uzmemo taj podvig nesumornog lica, ne smrknuti, nego u onoj tihoj, svečanoj radosti koja nije od ovoga svijeta. Mnogi od vas se sjećaju, ako ne znate kako ona izgleda, kada se desi nešto tako kao što je bila sahrana patrijarha Pavla. Čitav Beograd, jedna ludnica, košnica koja neprekidno vrije, koja ima neki zvuk, kao i svaki velegrad koji je nama koji živimo van toga, veoma ono prvo što primetimo, to je ta buka. Sve je stalo, sve se smiri. I nije bilo nikakvog bola, nikakvog očaja, nikakvog trzaja, koji nije tiha svečanost. To je ta radost koja nema veze sa ovim svetom. Da to počnemo da preživljavamo i da doživljavamo, to ćemo sigurno moći ako istinski
preumimo srca naša, ako se ispovedamo, ako bdimo nad našim srcima, ako tražimo svaki trenutak koji nije bio dobar, ispovedamo se, postimo koliko možemo, prinosimo taj podvig naš na žrtvu i polako hodimo iz dana u dan ka Gospodu, a onda na samom kraju da u toj sveopštoj radosti dočekamo vaskrsenje sa celom vasiljenom. Što budemo više uspeli sebe da priložimo, to će ta radost biti veća. Neka je Bogom blagosloven početak posta, neka nam Bog da snage da izdržimo svako iskušenje koje naiđe na nas i da u miru, svečano, mirno i dostojanstveno iznesemo ovaj post do kraja.